Niška ekipa zaslužna je za dokumentarac Niška banja voda života, koje prati razvoj Niške banje od rimskog doba. Scenarijo i režiju potpisuje Nenad Petrović. Ideja je bila da se uradi ono što zapravo do sada nije postojalo. Niška banja nikada nije imala svoj dokumentarni film. Niška banja ima i manjak monografije, u stvari generalno svi ti podaci o Niškoj banji su svuda okolo, ali nikako na jedno mesto. Tako da je naša ideja bila da na jedan novi, modern način pokažemo sve to o Niškoj banji, znači ispričamo priču, istorijat Niške banje i plus dodamo i ono što se sada dešava i tako dalje. Znači sveobuhvatnu priču o Niškoj banji koju na jedno mesto do sada nismo mogli da vidimo. Glumac Miroslav Jović tumači lik kralja Aleksandra Karađorđevića i njegova naracija vodi kroz priču. Kralj Aleksandar je u zrelim godinama često boravio u Niškoj banji gde je nalazio mir. Službe su ga upozoravale pre samog odlaska, jer on ima to i u jednom delu kad kaže možda ovo je jedno od mojih poslednjih šetnji ovim parkom. Službe kažu da tamo ne treba da idem i da se sprema nešto strašno. Ali svi veliki državnici ne postoje to na tako što će negde da se kriju, nego baš upravo drugačije u tim situacijama. Pred autorima su bili brojni izazovi. Najteži deo je bilo grafički dočarati sve to što se u filmu dešava, jer dosta ilustracija, puno animacija, praktično ceo taj istorijat je ilustrovan na način da ljudi mogu da vide ono što više ne postoji i zbog toga mislim da će biti zanimljivo posebno mlađoj publici ili generalno široj publici koja o banji sve ove podatke nije mogla da pročita i da vidi. Priča vodi kroz istorijske događaje, ali oslikava i planove za razvoj Niške banje smeštene na obroncima koritnika, bogate lekovitom vodom.